Lijep pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal, dobrodošli u još jedan novi video. Eto, stigla je nova igračkica u mojoj radionici. U pitanju je Delphi dijagnostički uređaj. Naravno, do sada ja sam snimao onaj jedan snimak sa autodijagnostikom, međutim to je bila ona prosta Convey 808 dijagnostika koja ne može da očita bog zna šta, jednostavno ona radi isključivo kada vam radi check engine lampica. Može da odradi posao, može nešto da uradi sitno, ali ovo je već nešto mnogo, mnogo, mnogo bolje. Što se tiče same ove aparata za dijagnostiku Delphi, u pitanju je uređaj sa jednom pločom, dakle onaj, kako da vam kažemo, novi model, malo hvaljeniji, tako da kažem, sa japanskim NEC relejima. Kupio sam ga od jednog momka na Kupujem prodajem koji se isključivo bavi time, znači ima čak i servis za autodijagnostiku. Igor se zove, dakle naći ćete ga lako na Kupujem prodajem. I on je inače u Beogradu. Tako da, eto, odlučio sam se da kupim ovu autodijagnostiku, jer dešavalo se da mi ponekada zatreba, ja jednostavno nju nemam, moram da idem kod brata koji to ima, ali odlučio sam se da i ja to nabavim. Nisu neke pare u pitanju i o tome se radi, dakle nije nešto skupo. Ova dijagnostika je plaćena 9.500 dinara, to je nova verzija, tako da dobiju se naravno i najnoviji programi, tako da eto, u tom kompletu, pored same dijagnostike sa ovim 16-pinskim OBD kablom, dobijate i USB kabel za dijagnostiku koja se ovdje na ovu stranu ovdje ubode i to ide u kompjuter i naravno sa ovim OBD kablom povežete auto, tako da eto, nabavio sam i ja to da imam i ja, nikada se ne zna kada može da zatreba. Što se tiče računara, laptopa, on je nešto sporiji, dakle to je neki onako, kako da vam kažem, krš laptop koji će mi služiti isključivo za ove stvari, malo nešto da se onako čačka po internetu, za te stvari je dobar. Ovako je inače stariji, dakle ne morate imati bog zna kakav laptop za ove stvari, ali svakako to je bitno je da to radi. Uz ovu dijagnostiku dobijate i najnovije programe, znači evo imate ovdje koja dva programa su u pitanju, Autocom i imate Delphi, tako da to ćete da instalirate i igrarija može da počne. Pre nego što počnete da se igrate, da radite dijagnostiku, diskonektujte se sa interneta. To je pravilo, jer ukoliko vam pronađu sa tih Delphi sajtova da koristite hakovane verzije ovih programa, jednostavno će da vas blokiraju i onda ste u problemu. Ja mislim da čak mora da se obara i Windows da biste sve mogli da radite iz početka. Tako su mi bar rekli, tako su mi bar objasnili. Ja zaista nemam bog zna kakvo iskustvo sa ovim, tako da tek ću ja naravno da učim o dijagnostici, tako da eto, bitno je samo da se pokaže interesovanje i sve će da se nauči. Ništa, sada ćemo da prikopčamo dijagnostiku na auto, da se priključimo, da se konektujemo, pa da vidimo kako to izgleda. I evo, prikačili smo auto na dijagnostiku. Znate da se OBD2 priključak nalazi na Mercedesu ovdje dole. Evo na što treba prvo da obratite pažnju. Vidite kako su ove lampice na njoj plave. To znači da je konekcija dobra. Znači, ukoliko su non stop bele te sjeličice, onda već imate neki problem sa konekcijom, sa kablovima. Evo, startovali smo program. Dakle, vidite, verzija je iz 21.10b verzija.
malo je sporiji ovaj laptop, tako da mora malo da budemo strpljivi. E sada ulazimo u meni, gde imate da izaberete marku vozila, šta hoćete da gledate, šta hoćete da pretražujete. Možete dole da podešavate, dakle ukoliko je automatski menjač u pitanju, evo tražimo model automobila i koje je godište. Znači mi ćemo, evo pošto je izabran je već Mercedes, mi idemo na, samo da vidimo, na 212-icu. I kako bi lepo bilo da je to 213-ica u pitanju. Sada ćemo da podesimo godište. 2010. godište. E, sada ovako, šta sve vi ovde imate? Znači, možete da skenirate, kao što vidite, ceo sistem. Dakle, e, onda možete i pojedinačno. Imate instrument tablu, imate kočnice, imate... samo malo mi je nezgodno ovako. E, da. Ono što sam zaboravio evo da vam kažem jeste i da odaberete koji je motor u pitanju. Evo vidite ovdje je 6.5 jedinica i evo vidite šta sve imate ovdje, menjač, imobilizer, vidite, znači imate bukvalno sve živo moguće. Znači možete da skenirate automatski menjač, ABS kočnice, Disney, znači sve živo. Evo sada da vidimo ceo sistem. I pre nego što počnemo da radimo dijagnostiku, znači daćemo mu kontakt. Eto, pošto smo dali kontakt, sada ćemo da radimo čitanje kodova. Ovaj auto mi je prošli put izbacio neke kodove, u pitanju je bila klapna, znači to su one klapnice na usisnoj grani koje su verovatno zaprljene ili šta je već. Pa ćemo da vidimo, malo je ovaj laptop spor, ali bitno je da radi. Evo ga. Sad ćemo da čitamo greške. Molimo sačekati. Evo ga. Znači vidite o čemu se radi. Vidite koji kodovi su u pitanju. Dakle, kretanje klapne punjenja je nepravilno, signal je neispravan. To je, znači, to su neke sporadične greške. Dakle, vidite, nevažeći signal. Znači, tu se nešto dešava. To ću morati da istražim o čemu se radi. E sada, što se tiče brisanja kodova, evo sad ćemo mi te kodove da obrišemo i da... Znači, brisanje kodova, evo imate ovdje opciju. Brišemo kodove, kodovi će biti izbrisani. Evo ga, ponovo sačekati i nema kodova neispravnosti. To je to. Jako je bitna stavka da kada brišete kodove, da ugasite motor. Dakle, motor ne sme da bude upaljen kada se brišu kodovi. E sada, ajde da skeniramo još nešto, da vidimo šta bi još mogli da skeniramo. Evo, na primjer, automatski menjač. Da ćemo i to da vidimo. Da li tu ima nekih kodova? Zaboravio sam da vam kažem zbog čega sam kupio dijagnostiku. Zbog 211-ice čiji menjač ulazi u safe mode. Idemo, ne, vidite. Dakle, na menjaču, što se menjača tiče, vidite, sve je okej. Okay. A ćemo da se vratimo ponovo na
glavni meni. E, sada nadam se da ćete me čuti. Pogledat ćemo malo parametre. Znači, izaberite ovako da vidimo dizel. I idemo na motor, 6.5 jedinica. I idemo da gledamo parametre za Disney. I čisto da vam pokažem šta sve možete da gledate. Znači, možete da gledate i pumpu za gorivo. Nadam se da me dobro čujete pošto motor radi. Znači, kada ovako nešto gledate, parametre, motor mora da bude upaljen. E, prvo idemo na kodove greške. Nema, dakle. E, sada idemo, imate dole ove opcije niže. Podaci u realnom vremenu. Evo vidite na koje opcije niste. Ovo su sada već dole neka podešavanja, a ovo je aktivacija komponente. Idemo na podaci u realnom vremenu. I evo vidite šta vi sve tu možete da gledate. Evo gledate brizgač cilindra 1. Dakle, atmosferski pritisak. Bypass ventil turbo. Hlađenje EGR ventila. Kolabricione tačke na koliko bari, dakle 230 bari. Znači, vi ovdje toliko imate komponenti da je to zaista, igrajte se, da se igrate 3 dana sa ovim. Evo vidite. Tu prosto čovjek ne može da odabere sa čime će da se igra. Naravno, ovdje dole u uglu imate i dijagrame. I to ćemo sada da pogledamo. Hajde vidimo dijagram, evo, cilindar broj 1. E da vidimo grafički prikaz, evo ga. Vidite kako, kako ona mirno radi. Znači, vidite to. Ajde da vidimo list režim. Evo vidite tu. I tu imate neke podatke. Znači, lista sa podacima, vidite, čak do 18. Kickdown, evo to vidite, nije radio, nešto tako, dakle dobro, dosta ja ovoga toga ne znam. Evo ga, senzor temperature ispred turbopunjača, temperatura usisnog vazduha, rasladnog sredstva, temperatura, znači sve živo, senzor pedale, automatski pritisak, znači ovo stvarno da se čovjek pogubi među ovome šta sve ovdje ima. Evo, detonacija cilindra. Evo vidite vrednost. Znači, to su detonacije cilindra. I sve u vezi goriva. Dakle, ljudi, dijagnostika može mnogo toga da radi, čak može i da kodira dizne. Dakle, one neke prethodne. Evo ga, ovo je korekcija količina goriva, cilindar 1, 2, 3, 4, evo pogledajte. Pogledajte šta rade, minusne dizne, a pogledajte ove plusove. Tako da, ljudi moji, ovo stvarno vredi. Ovdje su sada neka podešavanja. Šta sve možete, kakve testove da izvršite. Zatvaranje ulaznog porta, učenje leptira, resetovanje kontrolne jedinice, programiranje brizgača, eto vidite. Dakle, možete da programirate brizgača. Zaprljane čestice vazduha, aktiviranje pumpe za gorivo, reset i adaptacija lambda sonde. Znači, toliko imate tih opcija, sad ćemo da se vratimo na meni. Dakle, toliko ima opcija da je to prosto sjajno. Dakle, ja mislim da je jako, jako dobro da imate ovako neku stvar ukoliko želite naravno da se igrate sa ovim i ukoliko želite da otklonite sami neki kvar ili ustanovite neki kvar, tada vam za to nije potreban majstor. Eto ljudi, to je to što sam teo da vam pokažem za početak.
za početak ovakvih videa sa dijagnostikom uređaja. Znači, ovaj auto ima, dakle, malo izgleda zaprljane te klapnice na usisnoj grani, što ne stvara nikakav problem meni, znači auto radi super, sve je super, ali eto, ta greška se više puta izbacuje. Što se tiče 211-ice, ona ima problem sa elektronikom na automatskom menjaču, jer auto ulazi u safe mod menjača, dakle samo druga brzina i toliko za to, i dakle neće da šalta dok ne ugasite i upalite auto. Ova dijagnostika je ustanovila da je problem sa elektronikom menjača, pa ćemo to neki put morati da zamenimo na 211-ici. E sada ovako, diskonektovat ću dijagnostiku čisto da vidite, evo, kako ona sija kada je neki problem sa nekim kablom, da znate. A kada, evo, ubodete kabel u laptop, evo vidite, to poplavi. Tako da, što se toga tiče, to vam je neki test. Naravno, pre toga morate i da izvršite povezivanje programa i dijagnostike. To se lako radi. Imate i to na kanalu Auto oprema kako se radi. I naravno, potrebno je naravno pre toga i da instalirate programe i dobijate one keygene. Tako da tu pazite da nešto ne pogrešite, jer onda može da nastane problem neki. Tako da, eto, da znate to. Naravno, ono što je jako važno i što mi se jako sviđa jeste da su programi na srpskom jeziku, dakle nisu na hrvatskom, nisu na engleskom, dakle može da se prebaci i na hrvatski i na engleski, ima dosta jezika, turski, nemački, engleski, francuski, sve, mnogo ima jezika, ali posebno mi se naravno što sviđa što je na našem. Eto ljudi, to je to što se tiče dijagnostike sa Delphi programom. Dakle, za sada ću vam pokazati samo Delphi program. U narednom videu čitat ćemo kodove i gledat ćemo parametre sa AutoCom programom, za koji moj kolega tvrdi da je mnogo lakši za rad. Eto, meni nešto mi leži Delphi, ali ajde, radit ćemo poseban video, dakle, sa AutoCom programom. Ništa ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Lajkujte ovaj video, zapratite kanal, komentarišite. Dajte neku ideju u komentarima za neki novi video. Hvala vam što me podržavate i pratite. A do sljedećeg videa, veliki pozdrav. Ćao!